No, oni sve polje, nako meni je nekad prebilno bitno da se kogore prve. I dok ja njega onako izdjeva. Pa da, to sam tako moj crko, koji si tu sam. Pa je tako? Je, zato sam da. Pa da, naravno ovo kuda da. Ali ono, ovo mi je na primjer gore, dolje, opno, ako, ne znam, sve moguće, a, apsolutno sve moguće. A, kad je moj ovdje, da ti imaš osjeć u artići, pa to je pa na, to mi je to mi je nakon za prvi put, ako slučajno, nisam bao dana, pa onda da daći i da, da se dobimo ono što želimo, onda možemo dalje prići. Kad dobijem onda što želimo da idem da se tuši, jer he sad izađi prve majke. Ja se sad ne poput, se vratio majke.